Da li se osjećate loše zbog masne, nezdrave, pržene hrane bogate kalorijama? Svi volimo prženu hranu, ali prženje sa puno ulja čini vašu hranu masnom i punom kalorija. Da li se vaše kulinarske avanture završavaju gomilom prljavih tiganja i lonaca? A kada želite da roštiljate, da li brinete o dimu i opasnom plamenu? Ovi uobičajeni kuhinski izazovi mogu učiniti kuvanje gnjavažom i zdravu hranu gotovo nemogućom. Ali sada je tome došao kraj. Predstavljamo vam revolucionarni Max Chef 3 u 1 fritezu sa roštiljom. Vaše vrhunsko rešenje za zdravije, lakše i ekonomičnije kuvanje. Zašto zatrpati svoju kuhinju sa više uređaja kada možete imati 3 neverovatna alata u jednoj kompaktnoj jedinici? Max Chef 3 u 1 frajer sa roštiljom kombinuje 3 uređaja u jedan koji štedi prostor. Super svestran, nelepljiv lonac sa poklopcem od visoko kvalitetnog kaljenog stakla. Nelepljiva ploča za roštilj za super brz tradicionalni roštilj, bez uglja, gasa ili plamena. 3D friteza zapremine čak 4,5 litara za zdravo spremanje hrane bez ulja, jedinstvenim rotirajućim dizajnom osnove koja se lako okreće za 180 stepeni i pretvara fritezu u električni roštilj ili super svestran lonac sa nelepljujućim slojem. 1. Priključite. 2. Uključite jedinicu pomoću digitalnog kontrolnog ekrana osetljivog na dodir. I 3. I birajte između napred podešenih programa kuvanja na dohvat ruke. Tako je lako. Uz 3D Air Fryer tehnologiju uživajte u spremanju hrane bez masti i ulja, ali koja zadržava pun ukus, a pritom je mnogo zdravija. Brza cirkulacija vazduha nudi savršenu ravnotežu temperature i protoka toplog vazduha za hrskave, zlatne rezultate. Priprema se 2 puta brže. Ovi pileći zalogaji su gotovi za 10 minuta, od smrznutih do sočnih, ukusnih, tako hrskavih i sa 80% manje kalorija. Kada jednom ispečete domaću picu sa Max Chef 3 u 1 frajerom, zaboravit ćete na poručivanje hrane. Sveže pečeno do savršenstva za vas i vašu porodicu. Kada pravite pomfrit na tradicionalan način, on upije previše ulja. Max Chef 3 u 1 ima automatski program za pomfrit. Pržite bez ulja, kuvajte sa manje kalorija i duplo brže. Uživajte u istom ukusu sa 80% manje kalorija. Pomfrit uvek će biti tako ukusan i tako hrskav. Pogledajte koliko ćete ulja izbeći da unesete u svoje telo za samo jedan obrok. A sada izračunajte koliko je to ulja i holesterola koje ćete izbeći za godinu dana. Do 60 kg ulja koje nećete uneti u svoje telo. Svetska zdravstvena organizacija i poznati nutricionisti preporučuju smanjenje konzumiranja ulja. Umesto što se pridržavate stroge dijete, možete uživati u omiljenoj hrani sa 95% manje ulja koja zadržava svoj puni ukus. To ćete lako postići uz vaš Max Chef 3 u 1 fritezu na vruć vazduh. Koristite program za pice za vazdušasto testo. Domaće u vašoj kuhinji za nekoliko minuta. Sveže pečeni kolačići bez konzervanasa uvek su dobra ideja. Tako ukusno i hrskavo. Puni izbor vaših omiljenih pečenih poslastica. Kolači, torte, svi kod kuće će biti zadovoljni. A sada ćete vidjeti nešto fantastično. Pretvorite svoju fritezu u električni roštilj lako i brzo. Kontrolišite prženje sa lakoćom pomoću velikog, intuitivnog ekrana osetljivog na dodir. Precizno podesite temperaturu i uživajte. Zar nije sjajno? Grejni element je blizu nelepljive ploče za roštilj, dajući vam zapečeni ukus isto kao kod tradicionalnog roštilja, ali bez gnjavaže sa ugljem, gasom ili plamenom. Pecite na roštilju ispod aspiratora u vašoj kuhinji i dobit ćete autentični ukus roštilja bez muke. Doživite savršenstvo pečenja sa mesom koje je sočno iznutra i neodoljivo zlatno s polja. A kada kažemo da se ništa ne lepi, čak ni delikatni riblji fileti neće se zalepiti za ovaj roštilj. Samo dodajte malo limuna i vaša zdrava, sveža riba je spremna da oduševi sva vaša čula. Probajte to na običnom roštilju. Zaglavilo se? Oh ne, kakav nered! I ima još toga. Za neograničene mogućnosti i sve u jednom kuhinskom rešenju. Ovde je nelepljiv super svestrani lonac sa staklenim poklopcem. Pripremajte supe, čorbe i razna sočna jela brzo i jednostavno uz svestrani lonac koji se ne lepi. Isti komad svežeg povrća i mesnih kotleta završit će kao kulinarsko remek delo. Sočno, ukusno i pripremljeno bez ikakvog napora. Pripremite bez napora sva sočna jela koja možete da zamislite. Automatsko isključivanje sprečava pregrevanje za kuvanje bez brige. Zasladite celu porodicu domaćim sveže pripremljenim desertima. Svi delovi koji se mogu ukloniti su nelepljivi i mogu se prati u mašini za sudove, što čini čišćenje posle kuvanja vrlo lakim.
Max Chef 3 u 1 dolazi u vašu kuhinju potpuno opremljenu staklenom fritezom od 4,5 litara sa crisper rešetkom i zaštitnim prstenom. Nelepljiva super svestrana posuda sa staklenim poklopcem. Nelepljiva ploča za roštilj. Max Chef 3 u 1 sadrži 5 automatskih programa za pomfrit, šnicle i kotlete, ribu, škampe i picu, osiguravajući savršene rezultate svaki put. Spremanje hrane nikada neće biti isto sa vašim Max Chef 3 u 1 fritezom sa roštiljom, glavni pomoćnik u vašoj kuhinji. Jedinstvena kombinacija 3 uređaja u jedan super kompaktni dizajn koji štedi prostor sa velikim intuitivnim interfejsom ekrana osetljivog na dodir na dohvat ruke. Transformišite svoje iskustvo kuvanja uz Max Chef 3 u 1 fritezom sa roštiljom. Pozovite odmah i napravite prvi korak ka zdravijem, lakšem i prijatnijem kuvanju. Uživajte u potpunom iskustvu kuvanja uz minimalnu upotrebu ulja i uštedite prostor u vašoj kuhinji. Više ne morate paliti rernu kada želite da spremite nešto brzo za sebe ili svoje voljene. Max Chef štedi i energiju jer nije potrebno da se prethodno zagreva kao klasična rerna i sve se spremi mnogo brže. Nabavite ga danas. Pozovite i naručite odmah. Ne čekajte više. Pozovite sada broj telefona 011 7550 500 i poručite vaš Max Chef 3 u 1 fritezu na vruć vazduh sa roštiljem i uživajte u spremanju svih vrhunskih specijaliteta na zdraviji način bez nepotrebnog ulja i sve to mnogo brže i ekonomičnije nego do sada. Max Chef 3 u 1 štedi vreme i novac, a samo danas ga možete dobiti po ovoj sniženoj ceni od 18.990 dinara. Da, dobro ste čuli, više funkcionalni uređaj u vašoj kuhinji, samo sada po specijalno sniženoj ceni od samo 18.990 dinara. A članovi našeg Gold Star kluba ga mogu poručiti sa dodatnih 10% popusta, kao i sve ostale naše proizvode. Kompaktni Max Chef će zameniti fritezu, rernu, roštilj i šporet. Max Chef 3 u 1 će biti vaša najbolja investicija. Uređaj sa beskrajnim mogućnostima za stotine zdravih i ukusnih domaćih recepata. Vaš Max Chef možete poručiti brzo i lako na našem web sajtu www.telestar.rs ili posetite našu prodavnicu u Beogradu u ulici Kneza Miloša 84. Požurite, zalihe su ograničene.